Šta, ovo ide? Test. Malo zoomire da im da li pikujemo. Dobro. Ako krenem se smejati, hoće to napravi problem da ne budemo smešni. Dobro, to ćemo lako, to nije problem. Isus. Agelast matori izgleda ono... Daj gle ovo je. Čak ima akvarijum u studiju. Dobro, šta kurac, mi ne možemo da nabavimo akvarijum. Njima prve, brate. Brate, ja sam krenuo iz garaže, brate. Tako je. To je inače laž. Svi ljudi koji su krenuli iz garaže su u stvari cija. I drugo, brate, krenuo si iz garaža u San Francisku, garaža u San Francisku, najam $3.500, brate, mesečno, duvaj ga, ti skrenuo iz garaže, buraz, ko 6 mojih stanova ti je kirija. Krenuo si iz garaže, puši kurac. Kod nas u garaži sam, brate, ono, sastavljaš i nastavljaš svoj motor beskonačno. Taj fazon. To je sve što može u garaži. Može još neke stvari, ali nisu za podcast. Pa, brate, ono, možeš, razumeš, već to što možeš da parkiraš je takva premija. Već to je, ne treba mi više ništa. Znači, garaža, ako je samo da uđem i da, brate, ostavim auto i da ništa. Znači, da nema mesta ni izaći, nego izlazim kroz prozor od auta direktno iz garaže, ja sam okej. Ne moram moći da zasnujem svoj, ono, informaciono-tehnološki biznis, brate, na... Koji si ti debil, ono da, brate, pokrećeš ište iz garaže. Buraz, uzmi kancelariju, jebote, pička ti jeftinije. Bukvalno. To oni hoće namjerno da bi se pričalo da je iz garaže. Pa da. Idi u pizdu materinu, iz garaže krenuo. Nemojte lagati više ovaj narod i onako ga svi lažu non stop. Jesus. Ma, brate. Bio iShow Speed, došao u Srbiju. A reci, brata, 42 miliona pratilaca, najpoznatiji streamer ide po svetu. Kako je uzeo pare? On je gori od ovih iz garaže. Jer ovaj iz garaže, brate, računo nešto, razumeš? I neka matematika brate, je bila. Da. Ovaj bata, koje on godište, Igore? Tipa ima 14 godina. 2005, koga do 20 godina? Je bomba. A što je rekao 5, kao da mi treba da, na osnovu toga, za mene 585. Da. Razumeš, ne, on kao 5, 2005, brate. Znači 20 godina ima, A jel, brate, jel postoji, ajde da krenemo od toga. Ja nisam, brate, ga previše gledao sam malo i, brate, iskoči mi zašto je stalno nekom, ono, Cristiano Ronaldo u faci, brate. Delovao mi je kao teški smarač, ali ne znam, možda grešim, brate, jel ima neke razlike, on streamuje kao igra i to, jel? Znači, vidi ovako, Igor je ovde, zna, brate, sigurno više nego ja. Pa dobro, gledali smo ja Igor, brate, ispratili smo stream i srpski i bosanski, ispratili smo da imamo šta će se desiti, jer, brate, smešno je. A čega on streamuje, šta radi, ili streamuje kako igra igre? Jel tako, on je počeo tako što streamuje, što lupeta i reaguje na neke videe, jel? Okej, to. Ne igra igre, to, nego samo reakcije i na ulici se zajebava. Ne, kamera, studio i dovodi gost. Samo to, a? Ta priča. A, brate, ne znam, sad jebi ga više... A čekaj, brate, više i terminologija u pizduma, to je... I to je streamovanje. Šta znači ono IRL? In real life. In real life? Pa, brate, naravno je in real life došao je u Srbiju. A šta IRL? A to me kao naziv IRL stream in Srbija. Pa ispravite nas, deco, u komentarima. Aha, pa možda je to kao, brate, nije u studiju, nego in real, ali stvarno je glupo. In real life je kao, brate, je razlika kao digitalno na netu i, brate, in real life. Naravno da si real life, brate, svi smo u real life, u buraz, ne mogu da pobegnemo od njega. Razumeš, to je i problem. Da mogu, pa to je, evo, čuj in real life. Show speed bi bilo, druže. Samo da mogu. Čuj in real life, jebote. I pazi, išao je to turneju, ne znam, Slovenija, Hrvatska. Da, vidim. Razumeš? Vidio sam da je u Bosni bilo najtvrđeno, nisam uspio da im, brate, šta je, jebote. Vidio sam da ga je čovjek odveo u neku svoju pizzeriju, nešto, brate, što naravno da jeste, da. Pa jebi ga, plazivati ispod car, brate, skakali su tamo sa stene u Hrvatskoj. Da odmah kažem, jer generalno ću imati negativan stav, da odmah kažem, za Plazibata sam vidio, brate, da je skako sa stene, to mi je cool. To mi je cool, pa jevi ga, moram, neću, brate, da rizikujem, iću nekad u Hrvatsku na more, brate, sešću ga i ajde u kurac, brate. To i cool mi je triki, brate, što igrao basket s njim. To mi je... teniser, brate, bio dobar, što je kao... to nisam video, brate, šta, nešto su igrali su tenis. Mislim, vidi, evo, ja ću sad reći svoje mišljenje, sve je to meni sranje u suštini, ali svaka čast. Jer, brate, evo, recimo, ajde, evo, sukobit ćemo se možda, ne vez, to da... Dobro. Znači, a nećemo, složit će ti samo namaz. Naspram Bosne. Dobro. Haile Selasije. A dobro, brate, ti, ali okej, a buraz, ti razumeš, ali ti, ako
ti ako porediš stvari, neko uvek može ispasti jako dobar. Ako ga porediš sa nekim koji je jako loš. Ali, brate, pokazao mu je fuc, pokazao mu je tenisa, bio dole tamo na Kalemegdanu na terenu, padala kiša, to samo nama može, razumeš? Kiša, igraš basket. Ima li šta tužnije? Pa dobro, jebi ga mora, pada kiša, tu je i mora, brate. I pao je na glavu, znaš, ovo spide, kada igrao stiki, moment kada je pao na bradu je pao. A ova dvojica njegovih odmah se zabrinuli za svoju platu sledeći mesec. Jer realno, šta ta dvojica imaju ako Speed pogine? Pritom su vratno neki... Sve iz početka mora, neki su mu drugari, brate, verovatno, razumeš, koji su tu uspeli, veliki su crnci koji ga čuvaju, nisu ni oni ni neki, verovatno, izbacivači, profesionalni, nego su dva... Pa, dobro, ne IT, nego Srbi. Pa to ti kažem, nisu sad oni neki možda tu profesionalni, nego neće ih niko naravno samleti tamo od tih klinaca, brate. To ti kažem, nego su jebi ga neki, brate, ortaci koji... Mada nije bio Novom Sadu. Da, se zajebani mi da ode, brate. Ribarac da ode kod ovih. Ne znam, brate, meni je malo onako... Šta misliš o tome? Pa nemam pojma, brate. Ne znam kako je to funkcionisalo, kao je li on imao ljude ili kako se nađu, brate, Speed i Čoda, brate, u istom kadru. Mislim, brate, tako što neko od njegove te ekipe koja radi za kao njega... Kao cima popularne youtubere, na primjer, u Srbiji. Mislim da je to uslov bio, znači ne možemo nas dva pa da ga vodimo na 3 indeksa. To ti kažem, jer mi je to baš onako malo, brate, baš sam razmišljao, bilo mi je malo, evo sad iskreno kažem, bilo mi je malo simpovanje, brate. Malo mi je onako bilo 30 plus ljudi, brate, oko njega, kao da je, ne znam, onako, baš mi je bilo neprijatno. Kao da je Miloš Bojanić. Baš mi je bilo malo onako, mi je bilo neprijatno i razmišljao sam, ok, ajde nemoj osuđivati, razmisli, dođe, brate, sad neki jebi ga, mi nismo streameri, ali dođe, na primer, komičar. Da li smo komičari, nemam pojma, ali dođe Jimmy Carr, brate. Da. I sad idemo ja i ti s njim i kao idemo s njim, brate, u guzici smo mu i vodamo ga po štrandu, pa ga vodimo ovamo, pa ga vodimo onamo. I nešto se s njim, brate, ne znam, to bi mi bilo onako, ne znam, brate. Ja sam Mario u reakciju, brate, baš si Mario, brate, do ja je rekao neke stvari, sve okej, nego... Zanimljiv je to, brate, koncept, jer dolazi, brate, jedan od najpopularnijih, razumeš, da ti imaš, brate, nekih 3-4 sata da svoju zemlju na neki način reprezentuješ. Znači, smisli, brate, šta je? Okej, brate, ali znaš zašto mi je glupavo? Zašto se ne razume sa njim ništa? Znači, čovjek je, kapiraš, meni bi to imalo smisla ako mi sad idemo i mi se nešto razumemo, brate, mi nešto pričamo, postoji neka komunikacija, postoji neka interakcija, da ne postoji, jer on je takav lik, ja njega tako i kapiram Speeda, brate, ja ne vidim da on nikad ima sa ikim ikakvu interakciju, ide i nešto, brate, neartikulisano nešto radi, ljudima to smešno, šta god, nemam, meni nije, ali nije ni bitno, jebo mene, brate. Ide, ništa, pa nije, tako je, bilo bi zabavno. Miloš Bojanić je dobro poređen. Miloš Bojanić je odlično poređen, brate, zašto ti je to taman to, brate. Nemaš šta s njim, ali si tu, ne zašto ti je zanimljivo da ga nešto vodaš, nego zašto je jako popularan. Jer ti nije zanimljivo, brate, ne razumete se uopšte. Ne kažem svaki čovjek, brate, koji dođe streamer, svaki, razumeš, iz druge kulture, Amerikanac, šta god, koji dođe da ne može. Ne kažem, ne radi se o tome. Ali, brate, ne razumete se uopšte s ovim likom. Ni malo. I sad, okej, cimo vas jete vi sa njim šta god, ali mi je ceo taj vibe mi je bio, vidim, brate, da su svi ga jako gledaju kao Boga, što mi je, brate, blamantno iskreno za ljude 30 plus godina da gledaš, brate, lika zato što je jako popularan, da ga gledaš i da si jako, wow. Ne znam, možda sam ja, brate, mator, možda sam ja, brate, nadrkan, možda, nemam pojma. I možda mi smo sigurno matori nadrkani. Sigurno, ali mi je sve vreme bio, brate, osjećaj, meni je ovo baš teško da gledam, brate, baš mi je onako... Generalno mi je bilo jako naporno gledam, brate, jer su se zalepili za njega, razumeš, brate, kao muve na onu traku i sad idu svi, brate, i na što je, brate, daju mu neke stvari koje on ne nosi nigde. Brate, samo ostavi, zato što pritom u Bosni ga vode da lomi auto u onaj smash room. Da, dobro. Čekaj, izvinjam, to mi čak zvuči... Meni je to recimo gluplje od kola. Znači, lomljenje kola mi je gluplje od uličkog kola. Brate, okej, sad ne znam kakav je koncept s lomljenjem kola, ali meni to ne zvuči toliko loša. Okej, lomiš, mislim, shvatam. Crnci to rade samo inicijativno godinama po ulici, brate, tako da kao nije neki doživljaj, jebi. Ne treba im neko da im to organizuje. To je nama belcima, brate, koji se, jebi ga, strah nam je i
Izlupaju 35 policijskih auta u kraju, razumeš. A on, brate, pritom je klinac, razumeš, kad znaš, brate, evo, mislim, ne znam, uglavnom, bolje mi je Srbija nek bilo šta drugo, osim, ajde, jebiga Hrvata koji imaju dobru lokaciju za promociju. A jebiga lako je tako, buraz. Razumeš, šta ovde, brate, možda skače na štrandu, da udari glavom u bovu, razumeš, ništa više, šta, brate, i onaj ga je lisom čamac, Bigfoot ga preseče. To je gej. Ne može ništa. Ali, tu recimo, Čoda Dupin, je, po mom mišljenju, ispoje korektan u smislu, čak nije nešto ga ni kao, i jebi ga fora s negro bombonom je, ali nije... Dobro, video sam. Nego su pre njega, klinac mu jedan dao na ulici. Ja sam samo to i video, nisam ni video njih, video sam klinca, brate. To je recimo do ja content, jebi ga. To mi je bilo i ovaj što... Samo je falilo, Srbi imaju veći kurac od nas, to je falilo da mu daju, znači to je srpski odnos prema ono bilo koje rasi. Jeste, brate, i ovi što dođu, pa mu govore knjiga i to mi je isto smešno, brate. Nemam pojma, kontaš, okej, brate, šta god, nije, boli me kurac. Ali smislim u jebote nešto zanimljivo u pizdu materiju, ajde sad, jer ja nisam puno, gledao sam malo i gledao sam Marijov klip, brate, i gledao sam malo ovo što sam uvatio, brate, što mi je iskočilo na Instagramu, tako da ne znam, brate, nisam gledao puno, ali sam u fazonu, brate, igraj basket sa njim, brate, daj vodi ga nešto, jebo više u pičku, i ćevape, jebote, jede ćevape, ide čovek, jede ćevape, garam po celom Balkanu, jebali vas ćevapi, brate. Daj, odvedi ga nešto da radi, jebote. Nego što mi imamo taj trip kao da će on da proba ćevape, on liko jede hranu koju mi ne jedemo, brate. I da bude u fazonu najbolje, na poli ga kurac za ćevape. On ne zna da je bio. Znači ja ti garantujem da pitaš lika kako zove grad u Bosni u kom si bio u Srbiji, on ne zna. A 100%. Znači, seća se samo, brate, da mu dao Rolexa, razumeš, jer je 35 soma. Pa da se i seća, brate, ima 16.000 Rolexa kući, boli ga kurac, brate, za Rolex. Šta pokloniti čoveku koji se ali, brate, dao bi mu kurac, ja da došao kod mene. Ali čekaj i to, brate. Kafica limanska, jedna macchiato i da viš. Ali jel te ne treba forica, a ne skup poklon, brate, lik ima 100 puta više para od svih nas zajedno. Zašto mu davac, mislim, koji je, kapiraš? Prava se odmah pljusno 35.000. Kapiraš? Bolje, brate, da sebi sačuvao čoveče, treba ti više nego njemu, druže. Zato ima. Zato ima. To je ono kad neko uzima kusor od 50 dinara, pa kao zato ima. Zato ima. Znaš, jebi ga, okej, kiša, ali kad su ga vodili, buraz, kad je ušao u Lidl i kao traži negro bombone i sve su prodate. To je jako smešno bilo. Da, i pritom, dobro, popularne su, brate. Pritom žena u Lidlu koja on nešto kao na engleskom i ona samo kao ne radi u Lidlu. I kao neće crnca da usluči. Ne, kao ona, brate, neće snima, ne, razumiješ, sve to, sve gerila, brate, razumiješ, suludo je sve, naš, ono, potpuno nekontrolisana masa. A je on, brate, on radi takav kontent kad ide, kapiram, putuje po svetu i to. Ne, njega boli kurac, njemu nije mi sporno, brate, njemu se jebe, meni je to ono sve što sam video... Ala bi platio meni kafu u Fischeru da je došao ovde i ono sve što sam, brate, vidio što radi me stvarno smara, brate, stvarno mi ni na koji način i sve što sam video, brate, interakcija s nekim poznatim ličnostima, mi je bilo malo ko onaj kuvar, brate. Malo mi je bio taj lik, kao buraz, nije te niko zvao, jebote. Ko je odjebo to kuvara? Nekoga je baš odjebo. Ima, više ljudi ga je odjebalo, brate. Nema ništa lepše neka tako više ljudi ga je odjebalo, imao sam ucek, sad ovo je naravno popularniji, kapiram, dečko, mnogo od kuvara jebenog, ali, brate, kuvar je popularan, brate, i to nije normalno, isto. I bukvalno mi je ta mi je glava, kao ide i kao ja sam taj, kao beži od mene u pičkoma. Sad sam gledao sam sad nešto s Kevinom Durant ga nešto, ono, tera ga u kurac, kao skini mi, bukvalno u jednom momentu kao skini mi s kurca, brate, ono, bukvalno. Kad se sukobe dve popularnosti, ništa bolje. To pritom je, ja verujem, pritom neću, naravno, nisam boomer na nivou da sam u fazonu šta je on za KD-a kao što se tiče popularnosti. Ne mislim to, brate, ako je stvarno, sad ne znam, najpopularniji streamer na svetu, ako jeste, on je možda najpopularnija osoba na svetu trenutno i verovatno popularniji od KD-a, uopšte se ne radi o tome. Ali, brate, na kraju dana, to što... Ne možeš mi se porediti s likom, brate, koji 20 godina igra košarku i, razumeš, sad si ti... Ima tu našeg boomerskog, sigurno, brate. Ja sad ovo zamišljam da pričam... Ima i KD je boomer, mislim. Ja pričam sad da ovo sad sve ispričam klincu, 14 godina, on meni rekao cringe samo. Samo bi mi to odgovorio, jer on mene ne konta. Dobro, ali mislim, vidi, boli me kurac, ima 14 godina, razumeš, ne zna ništa. Jebati mamu, dečiju. Nije, nego bi mi neko od 25, tipa, gde je Igor? Igor je nešto. Otišao. Nego bi, to neko od 25 mi rekao, jer 14 godina, ko ima 14 godina ne shvatam mu argument ozbiljno, jer jebi ga doći u neke godine kad ćemo moći, ne mogu s 14 godina, ne možemo argumentovati. Neko s 25 već može.
nego 25 već može, mislim da bi i sa 25 bi nam rekli da seremo, za neke stvari ne kažem, brate, kažem. I opet kažem, to što meni je to dosadno, ne kažem ništa dalje od toga. Samo mi je ekstremno nezanimljivo jer ne vidim šta. Vidim da je lik jako, taj neki, brate, ultra ekstrovert, brate, baš ga boli kurac, baš ide i urla. Jako se okliznuo u Beogradu na stepenice jedne, to je jako bilo smiješno. Ja sam na basketu samo da pa, brate, ali okliznuo se, bukvalno se okliznuo na nivou da je mogo dobiti diskus herniju, brate, kako se cimno, razumeš. Pa njega to čeka u nekom momentu, viš da on će mora pasti negde. Da, nevjerovatno je. Će bukvalno da padne i da se slomi, brate. To vidim da trči s nekim ljudima non stop, brate, da je kao takmiči se u, ne znam, fudbalu, u svemu. Kao nešto, kao sportski je. Kao... On ne zna šta će od dobro, vidio sam, pa je. Ne zna šta će od osam. Vidio sam da bode trojke, kao vidio sam kao ima da je igrao s trikijem i da malo bode i trojke. Atletski razvijen Crnac, sve preduslove ima da bude u svakom sportu dobar. Pa jeste, brate. Znači... Jeste, samo ne treba golman da bude i da ne šuta penal, brate, i to je to. Znaš, pa jeste, brate, znaš, nema ih puno takvih, ali, brate, ne, stvarno, jebi ga fizička predispozicija košarku, stvarno nije sporno, brate. Imaju neki, ne samo da su fizički, nego imaju i neki, brate, neki sonar imaju ili nešto, brate, za gađanje. Žiroskop neki, da. Žiroskop neki, brate, imaju nešto da gađaju bodu, jebe mi mater. Sad ne znam, gledao sam to, da, u Bosni je sramotno bilo, što vidi da su ovog dečka ispljuvali. I s tim što ja moram da uletim možda s jednom malom odbranom, jer to je moj samo trip, ja možda, znači nisam se ja puno dao u ovo, ali sam dobro, da, okej. Ali ja mislim da su njega vodili na picu, ne znam da li je to ortak od ovog, ali da je bila priča o piti. A da je on ponavljao kao pita, ali ne može onda izgovori T i A kao mi, razumeš, Srbi, kraljevi. Čekaj, Bosanac ili Crnac? Crnac. I da su oni razumeli pizza umesto pita i da su stali na prvu pizzeriju koju su videli i da, to je sad možda moje naivno gledanje. Dobro. Možda stric od ovog drži, razumeš, pizzeriju, postoji da ga uvuku, da ga narane kapričozom i mrš napolje. Aha, ti stvarno misliš da su uleteli samo u prvu? Ja mislim da je on bio u fazonu kao će probati pitu, jer non stop je govorio burak, razumeš? Burak. Znaš, a ovi su rekli kao nije burek nego pita, što je vekovna borba. A nemoguće da su Crnca ubeđivali šta je burek, šta je pita, jebote. Ne znam, uglavnom mislim da su oni razumeli pizza umesto pita i da su ga zato, pošto na kraju su ga i trovali pitom, jeo je na kraju pita. Šta je teo pizza burek? Da. Bosanci, brate. Gase stream. Ubili iShow Speeda, na sred baš čaršije. Jebate. Ideš i ti? Ne. Ide i Nikola, a? Svi idu, da. Samo mi reći kako se gasi kamera, na kraju, brate, da znam da ugasim. Ne, tako da, ali gde bi ga mi reci, evo, ajde ovako. Gde bi odvo Gde bi ti i ja odveli, brate, iShow Speeda? Nisam razmišljao, brate. Ajde vidimo. Gde bi ga? Pa, brate, kontam... A ne znam šta za... Stvari, nemam pojma. Ja znam gde bi odveo gosta iz, brate, inostranstva. Ne znam gde bi njega odveo. Ne znam šta njega zanima, brate. Gde ja da vodim čovjeka od 20 godina, jebote. Razumeš, vodio bi ga da sam mlađi, pa to neće da izađemo. Ali ne mogu ići na Kristal 36 godina, brate, neće se vratiti. A da, i ova dva njegova, razumeš, isto. Pa to njegovi security, pao bi splav. Pa to ili da me prebiju zbog njih ili nešto, razumeš. Ne možemo to. Ali realno bi u Novom Sadu trebao da proba Indeks. Dobro, Indeks. Ako pričamo kao o hrani. A to opet smo na hrani više u pizdu materinu. Okej. A šta, brate, a znam, idemo ispred Balaševićeve gaje. Pa nemam pojma, brate, ide... To ti kažem, ne znam za njega, ja bi odveo, brate, čovjeka koji je došao iz inostranstva da bleji na ribarcu, brate. Odveo bi ga na Frušku goru, odveo bi ga, otko znam, brate, malo... Planina u Srbiji. To ti kažem, neki lokal po gradu, vamo, najveća planina u Srbiji. Negdje, razumeš, nešto, brate, ne bi... Jebi ga, možda ja nemam to što njemu treba. Možda ja nisam pravi čovjek za njega. Ajde ocenimo, znači kolo do jaja. Pa okej, ajde. Mislim, brate. Okej, ajde. Jebi ga. Okej, nevino je, bezazleno je i nešto je naše. Nek boje kolo. Bio je Skadarlija. Ha jebo, više mamu, brate. Pa ne. Ja volim tambur, jebi ga. Meni je okej da čujem. I kad si bio zadnji put u Skadarliji? Nisam bio u Skadarliji, ja idem na tvrđa mesta za tambur. To ti kažem. Raspalija, u smislu. Brate, u Ribar. U Ribar, brate. Kaka Skadarlija kurča. Idemo u Bojem kod Đuke. Tako. Znači, ova njegova dvojica ovako bi gledali, ceo stream. To je priča. To je masa za nas. Nemoj mi Skadarliju, brate, 3 Opanka, 6 Šešira, Đuro Jakšić. Ko si sedi do i pije.
Kosidba u Bukovcu. Kosidba u Bukovcu, da. To bi bilo dobro. Kod Dodika. Na kuću. Kod Dodika u Pupinovu palatu, brate. Pupinovu palatu. Ono što organizuje, brate. Šta, brate? Blizu Banja Luke, kako se zove onaj. Kočićev zbor? To. Pa ne organizuje to Dodik. Mislim, ali nije da. A dobro, Kočićev zbor je okej, to je... Petar Kočić, evo. Da. Ja nisam nikad bio, na primjer, na Guči. Dobro, da, Ne znam ali da li- ne možeš a? show speed na Guču. Što, brate? Pa zbog gužve. Pa njegova dvojica bi se vratili sa trubom u želucu. Pa dobro. Ja mislim da bi snimao Rakijada kontenta, Pranjani. brate. Rakijada Pranjani, vrhunski. A dobro, tu kad bili crnca. Jesse. Napili bi ga kao svinju, Da, brate. baš Znači, bi ne bi bilo, prošao pored jednog čovjeka da ne popije sa njim, a on kakav je, vratno bi pio, brate. E da, to ne znam da li sme kao da cuga na streamu, da li bi mu kao na Twitch rekao ne možeš u Pranjane. Brate, ako je to priča, onda nema puno šta raditi ovde, jel dobro? Pa i to i, brate, šta streamuješ koje pičke materine, ono u Srbiji, nemam pojma. A nije bio u Crnoj Gori, to je isto jako smešno. Nije još? Neće nići, a? Neće, brate, na onoj turneji na plakatu, pogledao sam posle naravno Ono, da im tako, a? sve ide. On to najavio, brate. Da, valjda je bilo kao Europe Tour, to je nešto kao bilo, da. Vidi, kao koncept, ide streamer, dođe u drugu zemlju, cimne nekog streamera, idu nešto se zajebavaju. Kao koncept ne vidim problem. Pa da, samo što su streameri generalno masa. Jebi ga, brate, sva masa je i komičari, i podcasteri, i streameri, i twitcheri, Pa taj i dočko ovi nema oni... gajbu da blejimo. Taj fazon, brate, svi su najgori, brate, i onda bi, pa bukvalno, aj, brate, pikamo se oni, aj, napijemo se, nemam pojma. Mislim, to Obaramo njemu nije ruke. neki kontent. Njemu žabac u krušku da udara. To. To je moj san da ugostim show speeda. Šabački vaša. Šabački vašar, a da, brate. evo ga, poraš, mora biti godin dana ovdje da bi ispratio Tako sve. je, tako je. To je mudijada, razumeš. To je neka seoska slava, brate. On je valjda musliman, to jest rekao je na nekim streamovima. Dobro. Znači, ne možeš da mu poslužiš prase, brate, ni rakiju. On je sad jeo prasetinu negdje. Aha. Pa je, Pa dobro, brate. Nisam znao da je musliman. pa kao nešto... Moguće. Nije zvanično, ali kao neki sumnjaju da se konvertovao u islam. Aha, s 20 Jer godina je već poštuje stigao. Islam, zato što Cristiano Ronaldo poštuje islam. Da, njemu je Ronaldo idol, da. Ali on poštuje islam, jer Cristiano Ronaldo poštuje islam. Ovo je sve što islam ne želi od tebe, brate, bukvalno, ono kao... I sad zbog toga što poštuje, mislim, ja isto poštujem islam. Pa poštuješ šta god ko hoće, jebe mi se, ali nije jedem to. svinju, brate, i dalje, iako ga poštujem, brate. Jako Da. smešno. A brate, ima brate. 20 godina u suštini. Okej. Kad pogledamo, brate, Ne. toliko para s 20 godina, dobro je da ono poštuje išta. Slažem se, brate, ne mogu ja srati po bilo kome ko ima 20 godina, pogotovo... Mogu malo po jako bogatim 20-godišnjacima. Mogu, ali on je stvarno uzeo sam, znaš. U smislu, stvarno To je nije, Cija Miki brate... opet. A šta, ajde, to je dobra tema. To Da sve, li, ja, brate, brate- najpopularniji streameri, youtuberi, šta god? Sve Cija. Tako, a? A ovde DB? A? brate, ne DB, Čoda Udba. Udba. Udba, Čoda brate. Udba. Čodba. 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 Ne mogu ja, brat, ne znam. Ne znam za Ameriku. Ovdje, brate, sigurno Čoda Dupi nije Udba, razumeš? Ali Dobro, da, sigurno ne, zna. naravno, zajebamo se, naravno. Nemam Ali, pojma. brate, ima neki. Ima neki. sigurno. Ja znam jednog. Ima sigurno. Ja znam jednog, radi obrve i živi na selu. Da. Ima jedan, Da, sigurno, ima jedan, bar da. jedan koga guraju, Udba, brate. da, Bar jedan influencer jedan. koga je Udba uzela pod svoje. Jesus. A Buraz ima ih sigurno još. Kad bi saznali, kad bi imali listu, sigurno bi nam bilo jako smešno. Da, možda smo i mi na udbaškoj listi da nam daju 100 evra služba. Pa to... To smo mi, realno. To je naš, ono. Služba nas zove, ne može da nas dobije. To je ta masa, ono, brate, ne. Ja spavam, brate. Miki spava, ne može da se javi. Razumeš? Ti si na čamcu, Da, ono, brate. upadnu mi na gajbu, ja balav spavam na stomaku, brate, razumeš? I to tih 100 evra što nam daju, to dobijemo kao deo onog programa, brate, za mlade 30+. Mlade komičare, 30+. Mladi komičari, 30+. Ti da im preglede, brate, kod Ajšov Spijedin ko je kao najviše pokida. U Grčkoj je posle toga bio, to sam vidio samo naslov, nisam mogu više gledam, jako je bilo naporno. Posle toga, dobro, to je fazom bilo danas. Otišao iz brate. Bosne u Grčku. A iz Bosne, prvo je bio kod nas. Bio je Aha. Antetokounmpo. U stvari video sam da Antetokounmpo zove ovoga Jordana, pa nešto kao... Znači, 3 miliona Slovenija, 3,8 miliona Srbija, ma jebi bre, 3,5 miliona Bosna
i 3,6 miliona, ali dobro, to je znači Srbija i Bosna su pre 2 dana. Dobro, brate, u Grčkoj je ono doveo Tetokumba, brate, to je ko da ovde dovede... Jokić. Pa, da. Doslovno. Jokić ili Đoković, Bolta. Dobro. Da, dobro, jeste, tamo je grčki crnac, ovo je sad naš crnac. Ja gledam, brate, mada nije malo, nema veze. Evo komentar, na primjer, na našem streamu. There is so much more to Serbia, Choda didn't show you. You gotta come back. Sad ja razmišljam, brate, ovo je pisalo dete neko sigurno, ali odmah da srušimo osnove ovom detetu, on ovo neće pročitati i nikad se neće vratiti u Srbiju, 99%. I ako se vrati, znači da je zaboravio nešto jako važno. I ako se vrati, da, bukvalno je došao po kišobran, ali i ako se vrati, brate, neće vidjeti te stvari koje se tebi sviđaju dete, nego će ići opet u Skadarliju i opet neke 3 stvari gde će ga ljudi, brate, odvesti. Neće moći da vidi rakijadu u Pranjanima, neće moći da vidi ovu, kako se zove, pećina. Stopića pećina. To je na Fruškoj gori. To je dobro, ova poznatija Resavska pećina, neće moći to da vidi, neće moći na Paliću zoološki vrt, brate, jer sve te stvari, Srebrno jezero neće, brate, sve te stvari sigurno, brate, lik, jer ga to na kraju dana ni ne zanima, razumeš, niti je to priča, niti bi mene da sam streamer sa 20 godina išao da vidim Stopića pećinu. Komentare na bosanskom, ima ih inače 2000 više, znači 2000 više komentara. A dobro, pa jebi ga uvek kad je klip kontroverzniji, znaš. As a Bosnian, this was so embarrassing to watch. No. This guide is such a horrible representation of our country. Znači, jevo vamu. Vidio sam generalno, brate, da ljudi, malo sam prošao kroz komentare, vidio sam da su za ovo naše dosta pozitivni, kao u fazonu da ga je Čoda kao... Da generalno... Ispo je Čoda, brate, cool. Da je generalno, brate, poimanje mase, da ga je odveo na okej stvari, a možda i samo u odnosu na ovog iz Bosne, brate, nemam pojma. A ne da ulazim, brate, možda je, bilo je liku zabavno, nije šta god, brate, oni su svi odradili svoj posao koji su teli, brate, pogledalo ih je 4 miliona ljudi, boli mene kurac, nema ja problem nikakav sa tim, ali je meni kao konzumentu tog sadržaja bilo ekstremno neprijatno. Eto, to ću reći. Nek dođe, ne brate. samo kao, nego samo stvarno jest malo, brate, sramota u nekim godinama da tako gledaš drugog čoveka, eto. Da tako gledaš drugog čovjeka, jeste malo sramota, i koliko god je popularan i bogat, to mi je, taj deo mi je malo nako, ali dobro. U suštini je, brate, to sve na kraju opet ovi prave svoj kontent od toga. Razumeš? Jer tu je sad svako ko je bio u interakciji s njim, ima svoj YouTube kanal koji je... Oni su radili šta su teli, meni to potpuno jasno i nemam problem. Ja s jedne strane dosta sam ponosan kao na svoje mentalno zdravlje, što se toga tiče, me bukvalno kao boleo kurac zaišao u spida, jer ne mogu zaviš šta je detetu, brate, od 12 godina. Mi jebi ga nismo mogli, brate, s 12 godina. Jedino koja sam viđao bio je Arap i srećnih ljudi iz Porečnog blaga, smo pričali u prošlom. Tako da onda sretne, ili vidim nekog glumce iz reklame i budem u fazonu. Kaže, ono beže kao, nemoj gledati. To je fazon, brate. I generalno nije, nikad se u životu sliko s nekim, brate, znaš. Iako ima ljudi kojima se divim, svaka čast, brate, sve. Ima ljudi s kojima bih, koji nisam, ja bih ga sreo. Ali se nikad nisi kim sliko, brate, jer mislim da je malo... Deca, brate, vidiš kad je jeo, brate, ćevape, kad je jeo vamo, znači tu je oko njega bilo... To mi nije... 1000 dece. To su deca, brate, to su deca. Ja ne govorim o njima. Deca su ukras sveta. Deca su ukras sveta. Nije za decu normalno, brate, i on na kraju dana... živi od toga što ta deca lude za njim, brate. Tako da to mi niš nije sporno, nego mi je ovo kao, brate. I dobro je da nije bilo sranja. U smislu pijani Srbin ga gađa, stolicom. Dobro, ono što mi je gotivno kod njega, imam utisak da ga je pijani Srbin gađao stolicom, da bi on to znao da hendluje i da bi bilo od toga napravio smešan kontent i ne bi se drko lik, brate. Da. S te strane to mi je okej, mislim da bi za njega bilo i poželjno da ga neki Srbin razvali stolicom. Eto, s te strane to mogu da mu dam kao, brate, to je kontent u kom nema. Baka Prastero skače salto sa Brabusa, sa Mercedesa, onog njegovog velikog. Pa iskočio je lik, brate, ja? Ne, vidio sam nego kao, to je bio da bi dobio Rolex, morao je kao da... Fantastično. Nemam pojma, ne znam. Jesus Christ. Ne znam, kažem ti, Da li bi skočio salto s toliko para? Dobro, on skače salto. A brate,
A jebo pare više u pizdu, mar skačem salto s Brabusa, ajde u pičku, nosi Rolex kući sebi, jebote Rolex, brati, skačem s Brabusa da mi daš Rolex. Vidio, brate, sve ima svoju cenu. Pa, buraz, ne, razume, taj deo mi je kao, aj, dobro, okej. Sve, brate, ima svoju cenu i zašto ja išao Speedy u fazonu, daj taj sat, brate. I još pita ga kao je li fake ili nije. Šta ga pitaš je li fake ili nije, volite kurac je li fake ili nije. To ste izgleda kao bugarski diler baka prasa. Pa okej, ali kao, brate, znaš, jebote, dole fake Rolex. Šta ti pravi razliku na ovom nivou, brate, više u kurac? Jesus, ono, jebi bre majmune, vrati se tamo u Ameriku. Šalim se, dobrodošao. Ne, naopako, ništa, brate. S te strane, dobrodošao je svaki čovjek, brate, ali je dobrodošlo i da ja serem u kome hoću. A da. To je cela priča. Ali on ništa ne kapira što mu pričaju. Kakvi, ja imam ucak, ništa, brate. We gotta go. Bukvalno i nešto mu kaže, on kao šta je to i onda mu objasni i ne shvati i dešava se druga stvar i pita šta je to i objasni mu i ne shvati i dešava se treća stvar. U principu ne shvata ništa šta se dešava. Eto. Koliko je minuta o iShow Speedu izrečeno od strane ova dva degenerika? Pola sata. Pa šta je li dosta to? Pa imaš ti još... Hajde ima sam da bi ga još odveli. Ti i ja. Znači šta bi bio tvoj idealan dan sa Speedom? Ja nemam pojma, brate, da odemo do Repetea na ručak, brate. Kontaš, brate, ne, buraz, nismo ni mi za to, jer ja ne vodim, brate, život koji će biti zanimljiv Speedu, niti planiram, brate, da ga vodim, niti me to zanima. Cimno nas, razumeš? Moram uzeti nekog drugog lika, jer je stvarno glava kako se ponaša, ne znam gdje bi ga vodio, brate, nismo kompatibilni mi jedan drugi, ja mislim da nisi ni ti, brate. Mora Sokot zove da proba. Dobro. Moje većinom šta bi trebao da unesem svoje telo. Pa to ti kažem, ali to je nešto što imaju ljudi svuda, ja bih volao nešto, neka aktivnost, zato mi sviđa što igrao basket sa njim, brate, to je priča, razumiješ, da si igra picige na štrandu. Na štrand da si igra picige. I onaj, brate, glavom fudbal. Glavom fudbal, brate, ta priča, kontaž. Tamo kod Bore, kod Petefi škola, da. Baciš trojku, razumeš, pogodiš plafon. Do ono, brate, gde se izlomiš kao majmun one zidove, brate, ima kao terene sa martinelama, nisu martinelama, nego su zidovi, buraz, i to zidovi koji imaju onako neka udubljenja, pa ima radijator, pa ako se odbije od radijatora, odbije se drugačije od... Znaš ko bi ga do jaja, brate, proveo kroz adrenalin? Roman. Bravo, njemu znači, treba Romana treba pitati Roman, gde bi ga, brate, zašto Roman je lik, evo sad je snimao, brate, otišao je na more i naravno da opet točkom od bicikla guli autobus. Tako je, znači točkom od bicikla ide pa guli interventnu, i stvari šta je bilo, džip je bio, brate, žandarmerija, nije ni interventna, brate, odveo bi ga čovjek na Mišeluk, brate, odveo bi ga čovjek... Krmbulja, da, to bi kapiraš, ja nemam šta da tražim na Mišeluku, zato kažem nema, ali mislim da bi iShow Speedu bilo vrlo zanimljivo na Mišeluku. Kontaš tako neka mesta, buraz, ali nemam ga ja tamo šta vodim. Ali mora jako puno majoneza u indeks. Da ne može da pojede, brate. Bude u fazoru, what the hell, ajde jedi bre pizdačinu. Ne čak ni urnebesno. Ovo je nama doručak. Ne ni urnebesno mu bude ljuto, nego baš majonez da mu bude gadno. Majonez, majonez da ne može da... Da mu bude onako kao okej, kao i da ga ubedimo da mi tako jedemo. Dobro, ajde nismo se obrukali generalno ko zemlja u ovom malom, da kažem, reprezentu našem. Znači nije krinđara teška. Vidi, u smislu šta je video. Okej, ja ne mogu da poredim, brate, s drugim zemljama jer nisam puno gledao, ali mogu da zamislim. Da. Čega tu sve ima i čega sve ima kad ljudi dočekuju Speeda, brate, u njihovu zemlju. Ima sigurno zaista jako teških stvari za gledanje, ima sigurno jako cringe stvari. S te strane, okej. S te strane mogu ga kažem, okej, Čoda mu je bio glavni domaćin. Čoda Dupin je bio glavni domaćin. Ako ništa, brate, Čoda je lik koji ga neće, razumeš, koji neće baš, brate, sve uraditi za još jedan pregled. Ako ništa ne shvatam... I ovo izjavljujemo pod punom krivičnom i materijalnom odgovornošću. Tako je, stvarno, čini mi se da nije, ima glava tu okolo koji mi jesu takvi, brate, koji raditi za još jedan pregled sve. Čuda Dopin mi se čini da nije takav. Sad, da je to meni zanimljivo što su oni radili ili ne, nije. A to je drugi par rukava. To je drugi, to treba kaže iShow Speedu. It's another pair of, kako se kaže, rukav sleeve. It's another pair of sleeve, my friend Speed. Ili to nije moja šolja čaja. To ti je na tom. To da je Britanac.
To je Jimmy Carr kad dođe. To je Jimmy Carr kad dođe, onda ćemo ga već... Dođite svi, brate, u Srbiju, prevedite ovo i secite ovo 3 sekunde i prevedite samo, dođite svi u Srbiju i pošaljite u svet. Tako je, zovemo Jimmya Carra da dođe, brate, malo u Novi Sad, da idemo, brate, igramo picigen. Smešno da Jimmy Carr igra picigen, brate. Sigurno je jako peo. Sigurno je jako peo. Jako je beo i mali, onako. Jako puno šala i Novosađani se naljute i... Da. Sigurno bi bilo, ne bi bio, brate, prijatno dočekan zbog svojih šala o, svemu. Svemu, da, većini stvari.